predugo ovaj reality traje, znači svi reality su pravljeni ono normalni do 3 do 5 meseci maksimum, ovo dalje to prelazi 5, to ti je pakao. Štri meseca, to mart, april. April kad dođe, polovina aprila, to će bude najduži, možda čak i početak. Sve negativno. Bukvalno. Ne sjećam se kad sam u kamer nešto usrećio. Ma znaš šta, sve ovde sad izlizano, sve je prešlo svaku meru, predugo ovaj reality traje, znači bilo napolju, bre, gledala sam, bre, vi ste stalno u krevetu, Luna 4 dana zaređala, 4 dana nije izašla iz kuće. Kad čujem ono zvono, zaustavim jednu muziku, uzem i pišu, ljubim se, ali ništa, vrati, ništa pozitivno, Krivo mi tako, brate, kad vas vidim. Zato što da, bukvalno sve u kući što se desi, sve je preko vas. Ništa pozitivno. Vaše kiče. Pozitivno nema ništa. Sve negativno. Bukvalno. Sve negativno. Bukvalno. Ne sjećam se kad sam u kamer nešto usrećio.